Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak iz kompleksnih brojeva. U ovom zadatku konkretno potrebno je da predstavimo kompleksni broj u njegov odgovarajući trigonometrijski oblik. Dakle, dat nam je neki kompleksan broj c jednako minus 2. Mi smo u prethodnom videu objasnili kako to može da se uradi. Još jedno možemo se podsjetimo, dakle, kad imamo kompleksni broj, neki c jednako x plus i y, potrebno je da se prebaci u trigonometrijski oblik koji će izgledati kao c jednako r kosinus teta plus i sinus teta, pri čemu r dobijate po ovoj formuli, tetu dobijate na ovaj način, međutim, tetu možete i da dobijete posmatrajući, koristeći ovu formulu r cos tangens y kroz x i posmatrajući u kom kvadrantu se nalaze x i y u kompleksnoj ravni. Za početak, dakle, imamo da je kompleksan broj x, c jednako x plus i y, a dato je u zadatku da je c jednako minus 2. To bi zapravo značilo da je x, odnosno taj realan deo, jednak minus 2, a da je ovaj kompleksan deo, zato što ovde nemate ni jedno i, zapravo jednak nuli, dakle dobijemo da y jednako nuli. Dakle, ovaj broj minus 2 je kao da smo napisali minus 2 plus i puta nula. Dakle, y je nula, x je minus 2 i sad potrebno je da dobijemo r, r se dobija po formuli kao koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat, odnosno r jednako koren iz x je minus 2, dakle bit će minus 2 pa na kvadrat plus y, y je 0, dakle 0 na kvadrat, r će biti jednako korenu iz minus 2 na kvadrat je minus 2 puta minus 2, to je 4, i ovde plus 0 na kvadrat, to je plus 0, r će dakle biti jednako korenu iz 4, jer 4 plus 0 je 4, odnosno r će biti jednako 2. Dobili smo prvo ovu polarnu koordinatu r, potrebno je da nađemo sada i čemu je jednako teta. Dakle, ako bacimo ovde pogled, x nam je negativno, a y je jednako nuli. Znači, to bi ovde bilo ovo drugo, jer imamo da x manje od nula, x je negativno, x je minus 2, a y može da bude veći ili jednako nuli, u ovom slučaju jednako nuli, pa koristimo ovu formulu, znači teta je jednako r cos tangensu od y kroz x plus pi, odnosno teta je jednako r cos tangensu od y je nula, x je minus 2 i plus pi, odnosno teta će biti jednako r cos tangensu od nula, kroz minus 2 je kao da smo napisali 0 podeljeno sa minus 2. Kad delimo 0 sa bilo kojim brojem, dobija se 0. Znači, to je r cos tangens od 0 i plus pi. Teta je jednako, r cos tangens od 0 je 0 i plus pi. Odnosno, teta je jednako 0 plus pi, to je samo pi. Dakle, dobili smo da je naše teta jednako pi. I sad naš kompleksni broj glasi c jednako r je 2 puta otvorena zagrada, umesto teta pišemo pi, dakle bit će kosinus pi plus i sinus teta, dakle teta nam je pi i sinus pi. Ovde smo izostavili periodičnost kompleksnih brojeva, dakle nismo pisali plus 2k pi kod svih, nego jednostavno smo zadatak uradili ovako. Inače, ovaj deo što sam dao vezan za teta je, da kažem, izvesno olakšanje osobama kojima pravim problem uočavanje kom kvadrantu u kompleksnoj ravni pripada dat broj, ali to možete, ko bolje barata time i ne mora da pamti da koristi ovu tablicu, može da pronađe recimo u kompleksnoj ravni gde se nalazi broj koji je minus 2 i 0, znači to je recimo ovde, i onda na osnovu toga gledate koji bi tu mogu da bude,
kvadrant. Dakle, ovo je prvi kvadrant, drugi, treći, četvrti i očigledno ovaj broj se nalazi u drugom kvadrantu jer je tu kosinus u drugom negativa na y nula. To može se kaže i treći, ali uzet ćemo da je drugi kvadrant. I sada kada vi koristite bez ove tablice to poznavanje gde se u kom kvadrantu nalazi šta, samo primenite ovo arcus tangens y kroz x i dobit ćete da je to nula, ali mora da pripada, da kažemo, drugom, odnosno da kažemo možda uslovno rečeno i trećem kvadrantu, znači to mora da ne može da bude nula stepeni, jer nula stepeni bi bilo u ovom prvom kvadrantu, nego mora da bude ovde negde, odnosno da bude jednako pi, znači negde između drugog i trećeg kvadranta, gde imamo situaciju da nam je arcus tangens jednak nuli. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite lajkujte ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se uskoro sa nekim novim videima. Pozdrav i sve najbolje!